Zdravo prstići, ko je sa mnom? Seka prstić, u jednoj krasnoj, vidim kakve to imaš majicu, LOL-sice, baš super. Uglavnom, šta ćemo danas radit? Tetovirat ćemo se. I to glitter tatu. Ko je lud za glitterom? Zaga i ja. I ti Zaga, shout out Filipu i Zagi od tate Prstić i Seke Prstić. Da. Jel tako? Evo, Filipe, ovo treba da prebe sad. Hoćeš da te poslije malo, Filipe? Tata Prstić će se možda tetovirat, ali nakon tebe je od mene strah. Hoće to boljet? Ne. Su ovo prave tetovaže? Ne. Nisu. Ovo se može skidat. Da, sa vremenom na vrijeme. Sa vlažnim mamicama. Super, ajmo otvorit. Ajmo otvorit, vidjet. Ti baš ovo Seka Prstić voli rastrgat sve kutije. Ovo sad samo malo sve Si uzbuđena? Da. Odlično, ovo ćemo se riješit. Da idemo. Danas mi je bratov rođendan. Danas bracu Prstić ima rođendan. Znači, danas izaberemo jednu šablonu i namažemo sa ovim posebnim ljepilom za tetovaže. I onda uzmemo gliter i po šabloni sa glitterom posipamo i dobijemo ovako super cool tetovažu. Ajde, baš me zanima. Imamo rozi, crveni, zeleni i ljubičasti gliter. Sad ja ću uzet. Ma ne znam. Ajmo prvo izabrat šablonu koju hoćeš. Imamo mali super kistić. Ovo to je neko Snimat ćemo. Ja ću... Da vidimo što ćeš. Da vidimo šta uopće sve ima, da nam pokaže sve što ima. Ima ovaj tu neki crni cvijet, lepti, Nešto, neke pruge, srček od tigrasto, da, 3 srčeka, i jedno pročutu. a ispod ima još, jel da? Ne, ispod su isti tak, iza su nekom sviđa. Da možeš više napraviti. Da, ti koji ćeš. I koji se nama sviđaju? Ja, koji ćeš ti tata Prstić? Ja ću prvo nakon tebe izabrat. Čekaj da vidimo ovako, tu se mora odlijepit. To su ko naljepnice, sad kužim. Da se možeš nalijepiti. Ajde onda. Prvo možeš ovo ispušiti. Ne moramo izbušit, mislim da će se to samo odlijepit. Sam ti meni daj ruku na koju hoćeš se tetovirat. Prvo hoću ovu. Ovdje molim. To prvo su mi staje tetovaže. Evo ovako to izgleda, ovako, ali staneš ove moramo točkice. Moramo još ove točkice skinut. Te točkice su jako male, to moramo ovako možda sa ovim op. Dobro, stvarno ne znam koliko će ovo stajat. Koliko god treba da napravimo sjajnu tetovažu, vidi. Samo da Rupica. Samo da se ne dogodi da nam Rupica. video bude pre... Dugačak, znači na koju ruku? Ovu. Ajmo. Tako, joj. I šta sad? Sad moramo s ovim posebnim ljepilom. Da, tu namažeš sve i onda uzmeš pistu. Ajde, moću ja s ljepilom, a ti sa šljokicama. Da. Ovi šljokice prvo moramo otvojit. Budemo. Koje šljokice? Sveću. Sve ćeš koristiti. Zelene kupice. Odlično, ajmo sad ovako. Znači sve ovako namažemo sa ljepilom. Pa uopće ne boli, ja sam mislio da će biti, ja sam čuo da tetovaže bole. Ovo tu nisu onako prave. Ovo su još bolje, zato su šljokičaste, ja nikad nisam vidio pravu šljokičastu. Okej, evo. To mali pesnici, ja sam noćas bila toliko izbuđena. Koju ćemo prvo? Samo da objasnim tako. Aha. Hoćeš da ti uzmem sad ljepilo, namažem ti čepicu i onda uzmem šljokice i Nemoj.
Nemoj, ali se bojim da nam se ne osuši ljepilo. Ajde. Koja? Ljepilo ću zelene ove točkice, otvori mi. Evo ga. Bome, blic. Dobro, sjajno, baš me zanima. Onda to mora malo vjerojatno staviti da se posuži. Sam pazi da ne kikneš u ovaj gliter, jer će posvuda bit glitera. Malo sam se zbunila. Daj nam približi malo. Malo sam se zbunila i prevanila, ali to me nije spriječilo da danas snimim ovaj video. Da. Skoro sam rekla, nešto sam skoro rekla cvitanje, a ovo nije uopće Crtanje. Moraš malo požuriti, jer mi se čini da se suši ljepilo. Aj sad, ne moraš opet umočit, odmah tu, tako. Koja sad boja? Može roza. Može roza. Evo roza. Kako će to super izgledat. Daj nam približi da vidi. Sad se super vidi. I koja je onda? Može... Ta. ova. Hoćemo zatvoriti za svaki slučaj. Crvena Malo onda. nam se prosušio. Nema veze, A nema veze. šljokice služe da svuda budu. Ajde. Da. Ili možda za crteže, ili možda za tetovaže, kako ih mi malo, to smo sve kupe. Ako želite isto vi pronaći ovakav set, to možete pronaći na Milleru. Da, ali na onom kod Tirika. Aha. Da idemo, malo nam približi. Da vidimo, baš me zanima kako će izgledati. Sad izgleda kao jedna velika fleka od šljokica. Zanima me. Da vidim. Mislim da nam treba još malo ljepilo Na ovom tu mjestu. Da, Tu se nije ulovilo. Da, neki se nije. Tu ćemo malo ljepila. Ja sam ti rekao da treba biti malo brži. I tu. Super. Da idemo. Približi nam. A gle ovo kak je fora, gle sad ovo. A ček, evo vam jedno sir. Jedno srce ko fora. Sad ovako ćemo odgulit, ha? Hoćemo odlijepit. Pa mislim da je suho, nije? Kak je dobro da vidim tu pred kameru, da vidimo. Reci, jel to nije najcool tetovaža koju si vidjela? Jel bi si svidjela Zagi? Ajde sad, mogu ja sad tebi na drugoj ruci smo rekli? Ne, sad ja te. A di ćeš tati prstić na njegovu dlakavu ruku? Tu? Ja bi istu koji ti, ne bi istu koji ti. Hoću. Evo tu ćemo. Ovo će biti teško za očistit od ovih svih mrvica. Opa, znači moja će biti ovakva, samo daj nam, i hoću da bude odlična je, stvarno mi se jako sviđa. I super si boje izabrala, Seka Prstić. Dobra kombinacija boja. Neće te boji Tata Prstić. Neće me boljet, obećaješ? Da, dok što bi se bojalo.
Ja, kad sam bio mali, sam se htio tetovirat kad narastem, a onda kad sam narastao sam se predomislio. Znaš zašto? Zato kaj se ne bi mogao odlučit šta bi si istetovirao. Ovo tu je sve puno malih komadića koje trebamo očistiti. I sad ćemo staviti tu. Ovak. Baš me zanima hoće li se išta primit od moje dlakave ruke. Ali samo da te upozorim, nakon što se to napravi samo malo pecka. A malo pecka? Ne, neće valjda peckat. A dobro, neće baš puno, samo malo pecka. Ja hoću ljubičasto. Da počeš i smeti puno. Ne, hoću samo ljubičasto. I drugu ruku ćeš. Ne, ti ćeš tu ruku prvo. Tan. I ovo ćemo sve premazati. A za to vrijeme sam ja otvorio ljubičastu. Ajde. U biti hoću još jednu boju, znaš koju? Au, peče! Šalim se, ne peče, baš super. Hoću da pokupiš sve ove, sve ovaj gliter što je pao dolje, to napraviš šareni gliter. To. Imat ću i zeleno, i crveno, i rozo, i ljubičasto. Hoću mi još prosut. Ne, hoću sad ljubičasto tu na ovom glavnom dijelu. To. Tako, da. Baš me zanima. A tu? Tu malo. Znaš malo ljepilo. Dobro. Da idemo. I sad. Sam pazi, sad nemoj jako potegnut da mi dlake ne počupaš. I ja sam zadovoljan. Izgleda ko neki leopard uzorak. I to od... Sad će opet ti, koju ćeš? Koju? Znači iskoristili smo ove dvije. Ajmo sad, a srčeko? Odnosno 3 srčeka. Najsrčeko je boje. Koje boje? Može. Crveno srčeko. Da, jedno crveno, ovo tu, ne znam. Ljubičasto? Da, i jedno rozo. Može, crveno ljubičasto. Koje će boje biti najveće srčeko? Koje roze. Ajde, najveće roze nek bude, jel? Samo ćemo ovako ćemo sad napraviti, gle sad imam plan. Znači, prvo ćemo najveće u rozo. I onda uzmeš odmah roze šljokice. Da, dok je još, hop. Vidi sad ovo. Imat će malo ljubičastog po sebi. Pa da, fora. Ok, koja je sljedeća? Srednje srce. Srednje će biti koje boje? Crvene. Dobro, piškići, znam da nam je mjesto baš u najboljem stanju, ali... Pa kad radimo s gliterima. Pa da, Ja volim gliter, jedino što ne volim je usisavat poslije. Jel posvuda ima glitera. ali da znaš, ovo je za vas, Filipe, i za tebe.
drago. Jel? Ja poznajem jedan dućan u kojem... Ko je sad? Ljubičasto. Da, Ili, da. ljubičasto. Ja poznajem jedan dućan u kojem... Se kupuju gliteri. Ne, onda tamo ima moćnih jednoroga, ja sam kupila već jedan, zapravo to je bilo Onaj jednorog. nema veze, ima tamo šičastih raguja, ima malih figurica, lice sine. Wow, da vidim, pokaži. Ja sam jako zadovoljan kako su ispale tetovaže. Čekaj. Da idemo, stavi na hrpu. Koja vam se najviše sviđa? Meni se najviše sviđa ova, pa onda moja. A meni se najviše sviđa ova, pa ova. Dobro, mali prstići, nadam se da ste se zabavili. Druga. Još je moju ruku. Još je... Ha? Da. Dobro. Ali naravno da ćemo ubrzati proces. Ubrzat ćemo, ovaj će biti turbo brzo. Ček, moramo tu malo dodati još na ovu, tu je skoro ništa vidiš. Ali stani, to ćemo nježno i oprezno, jer nemamo šablonu. To ćemo popraviti ovak. Jedan, tako. Zelene. Dobro, to nisu baš tako zelene. Uglavnom, vidimo se sljedeći puta kad ćemo nešto još luđe i zabavnije raditi sa glitterom, predlažem. Mogli bi napraviti glitter bombe da sve bude glitterasto. Ha? Vidi koliko glittera posvuda. Okej, ajde. Bokić! Ako vam se svidio ovaj video, Lajkajte ga i pozdrav našim friendovima, malim prstićima, svima. lajkujte ga, subscribeujte za naš YouTube kanal. I Bokić. I budite dobri. I nemojte raditi veliki nered s glitterom da mame i tate ne budu ljuti. Da, i znate proceduru, znate, oni koji nisu znali kako raditi umjetne tetovaže, ne baš one prave, mislim da se Sad znate. Bokić!